Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate prelep dan. Danas je moj slobodan dan i ja sam sebi napravila jednu ovako ovu kaficu. Dugo nisam pravila ovu kafu. Skoro sam zaboravila na onu spravu što imam za pravljenje kafe i rekao, danas je moj dan, imam da napravim sebi ovu kafu i da napravim sebi neki spa ugođaj. Već sam, da mogu da kažem, i počela. Stavila sam onu masku za kosu od aloe vere. Ja ovo volim da radim, da kažem, nekad i par puta nedeljno ili kad imam neki loš dan i onda kao kako da ga popravim, onda naravno napravim sebi spa ugođaj. Kupila sam čak i neke nove proizvode u DM-u, tako da ćemo to isto zajedno da probamo. I da, ono što želim danas da uradim, to jest ja sam mislila da ovo bude jednodnevni vlog, ali pošto ja neću baš nešto danas mnogo toga raditi, prosto morat ću da ga snimam par dana. Ne znam ni ja kako sam to uopšte zamislila, ali uglavnom ovo će biti neki vlog od par dana. Pravit ću neki kolač kasnije sa kruškama, prvi put pravim ovo i inače prvi put pravim neki, da kažem, desert sa kruškama i jedno čekam to da pravim, tako da to je to. Posle pravim neki ručak i ne znam, mislila sam možda da odem u bioskop večeras, vidjet ću, ne znam. Ali u svakom slučaju vidjet ćete sve već to. Odu da pijem kafu, držim ovu malu masku na licu, na kosi i to je to. Pa se čujemo posle kad nastavim sa ovom spa rutinom. Ja sam sada ovdje izvadila neke proizvode koje ću koristiti danas. Ovo sam već koristila, to je maska za kosu sa aloe verom. Uzela sam sada po prvi put ove Alverde ampule, mislim da je ovo za svaki tip kože. Jeste sa bahovim kapima, sa dragocenim organskim uljima za regeneraciju i negu kože. Ja već čekam ovo da probam i da koristim. Uzela sam i ovo po prvi put ovu Alverde ružinu vodicu. Ja sam i prije koristila ove ružine vode, samo bih jako voljela da je ova, na primjer, samo da ne sadrži sve ovo ostalo, ali šta da se radi, mislim da je ta prošla, nisam sigurna koji je to brend, ali mislim da je sadržala samo tu vodu, ali dobro, mislim da je ovo super, da, ovo je da, za suvu kožu, mislim da je super ovo da imate možda i u torbi ili u kolima, čisto je to nekad kada poželite da se osvežite, mislim da je super, ja nekad oprskam jutru i uveče. Ovdje sam donela i ove kristale za stopala, to jest da ovo je kupka za stopala sa kristalima, ovo je jako lepo sa hladno ceđenim uljem avokada. Također uzela sam jedan ovaj peeling od Balea, ovo je sa brown šećerom i chijom, ovo je tako lepo, imate za dva korištenja, jako bude lepa i nahranjena koža nakon ovoga. I tu je ova moja omiljena krema za lice, već sam ju skoro potrošila, imat ću sigurno za još par puta, verovatno ću opet uzeti nju ili ne znam, možda ću i da razmislim pa da probam nešto novo, ali ova je jako lepa, ona je sa aloe verom i predivna koža bude. Koristit ću danas po prvi put ovaj puter od Alverde kozmetike, on je sa mandarinom. Ovo je balzam koji ću koristiti, naravno tu je moja kosa, on je sa verbenom, shea puterom i limunom i ovo je savršen balzam, kosa nakon ovoga miriše jako lepo. Za tuširanje ću koristiti ovaj Alverde gel za tuširanje sa divljom ružom i koristit ću ovaj šampon od Cosmo Natural kozmetike za ojačavanje kose. Ono što ponekad volim da koristim jeste organovo ulje, cijelo telo namažem sa njim, nakon toga koža bude mekana, nahranjena, ma prelepa. Tako da evo da vidite malo nešto o njemu ovdje. Ovo je balzam za usne koji trenutno koristim i mogu reći da je savršen. Alverde kozmetika je u pitanju sa uljem avokada i karite puterom. Sve preporuke, mnogo je lep, a samo košta 150 dinara. I kremica koju trenutno koristim za ruke jeste ova Alverde sa vučijim trnom i ona je isto jako, jako lepa.
Ono što mi je još ostalo da uradim jeste da sredim obrve i nalosnice. To ću sada da uradim i htjela sam da stavim možda još i neku masku za lice, ali pošto sam sada stavila i onu ampulicu i dnevnu kremu, rekao da ne preterujem, to ću da uradim za možda sat, dva. Kosu ću samo da ostavim ovako u peškiru jedno 20 minuta, man dok spremim onaj kolač, pa ću onda samo da se isfeniram. I ta ono što sam htjela da vam ispričam jeste nešto što sam vidjela pre par godina u jednom salonu. Naime, ja nisam mogla kod frizerke koje sam tada išla, nisam mogla nikako da se uskladim sa njom, a hitno mi je trebalo šišanje i feniranje, trebala sam negdje da idem. I meni neko predloži, ne znam nije ko je to bio, predloži me da odem kod jedne žene u frizerski salon, ja kod nje do tada nikada nisam išla. I dođem ja kod nje, možda sam došla nekih par minuta ranije, uvijek volim tako kada zakažem da dođem prosto eto 5-10 minuta ranije. Pre mene su bile neke dve devojke i ta devojka je, ja sam čekala neko vreme, naravno slušala sam, gledala sam šta rade i devojka nju pita da li bi mogla da mi sveniraš na ravno i u tom momentu ta žena vadi peglu iz neke fioke. Upaljuje peglu za kosu i kreće da je pegla onako na skroz, apsolutno skroz mokru kosu. Ona ta kosa se vjerovatno malo je to ocedila u peškiru, ali bila je mokra. I ono što želim da vam kažem jeste da ja sam u tom trenutku samo stala ovako i gledam. Znači nisam mogla da verujem. Valjda žena ne zna da pegla na ravnoj ili ne znam šta je bilo u pitanju. Verovatno ne zna, također i mene, ja sam tražila feniranje i zato kada kažete u salonu želim feniranje, uglavnom vas isfeniraju naravno, ukoliko ne kažete da želite drugačije. Mene nije isfenirala naravno i ko sam ja htjela, ali nisam naravno htjela da joj kažem jer bi sigurno došla i mene, bukvalno bi mi izgorela cijelu kosu sa tom peglom. Ono što sam želela da vam kažem jeste da nikada, ali nikada nemojte, meni se isto tako nekad desi da čim se isfeniram odmah da peglam kosu, ali to baš dosta oštećuje kosu, ja to ne radim, tako da ću danas, dan kada operem kosu, samo se isfeniram, naravno nakon što mi u peškiru malo odstoji kosa, samo se isfeniram, a sljedeći dan se peglam i verujte mi, tako ćete sačuvati svoju kosu. Danas za ručak pravim kao neki čili pasulj po nekom mom izmišljenom receptu. Ovdje imam crveni i crni luk, crvenu papriku i ovo je neki sos iz Dema, paradaj sos sa biljem i ovdje već imam skuvan azuki pasulj. Kolač sam prelila sa 100 g istopljene crne čokolade i 3 kašike biljnog mlijeka. Od gore sam dodala još malo seckanih oraha i ja sam jela kolač vruć jer nisam mogla da čekam da se ohladi. Upravo sam sređivala svoju bašticu pa da vam pokažem kako avokado napreduje. Ovaj jako lepo, a ovaj sam ja mislim potopila mjesec dana nakon i on isto lepo napreduje, baš za sreću, ne znam, ovo je baš prelepo. Tu je i bosiljak i paprika koju je nažalost nešto bilo napalo
i ništa nije bilo od tih paprika, one su krenule onako da rasu i nemam pojma, ništa se sa njim nije desilo, ja nisam htjela da koristim nikakvu hemiju i evo ona je opet počela da cveta, imam napolju još paprike, ali još uvijek nije toliko hladno, tako da eto, mogu da budu napolju i ovo čisto sada verovatno izbaciti napolje, tu i bosiljak, stavila sam ga u ovu sakciju jer kupila sam pogrešno, nažalost treba mi veća, ali da mi sada ne zauzima mjesto, neka je tu. Spremila sam se, idemo u bioskop i evo šta sam obukla. Nešto sam sva u crnom danas, ali baš mi se to tako dopada. Gore sam obukla ovaj duks, mislim da je u pitanju neki brand Antonio Morato. Dole sam obukla ove farmerke iz Stradivariusa, dole ću vjerojatno neke patike i uz to ću obući i ovu Texas crnu jaknicu iz Pull&Bear. Bila sam do Dema, pa hajde da vam pokažem što sam sve kupila. Da, bila sam i do Lili, uzela sam tamo samo jednu stvar. Prvo što sam uzela u Demu jesu ove maramice za skupljanje boja, zatim jedan kokosov šećer, pošto planiram da pravim danas neke keksiće. Zatim ovu gotovu smešu za falafel, ova mi je omiljena i falafel je jako, jako ukusan. Planiram da napravim danas falafel u tortilji. Zatim ovo sam uzela u Liliju, ovo je puder od Yaemina Beauty kozmetike, uzela sam sad ovo prvi put da probam jer mi treba neki puder koji će mi biti baš za specijalne prilike. Gledala sam neke recenzije na YouTube-u i baš su dobre. Sljedeće što sam uzela u Demu jeste jedan ovaj Ebelinov Beauty Blender, također njega sam sada prvi put uzela. Zatim ovaj paradajz, to jest ovaj seckani paradajz u konzervi, zatim kokosovo ulje jer mi je ono neophodno isto za te kiksiće, pire od jabuke i ovo je mislim del Bresco ili kajsija, da kajsija, ovo je kajsija. I što sam još ovdje uzela, da uzela sam smokve, ja obožavam smokve, a ove su jako jako lepe. I da, uzela sam jedan ovaj sprej za telo od Ariane Grande, Cloud. Ja sam ga prskala svega par puta, malo pre, mislim za sada mi je dobar, ali ima onako baš jak sladak miris. Za sad mi je dobar, javljam vam utiske u nekom narednom videu. I da, posljednja stvar koju sam uzela jeste ovo spjeltino brašno tip 630. Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog, nadam se da ste dobro i da imate prelep dan. Ovo će biti kao neki nedeljni vlog i inače ova nedelja će mi biti fantastična jer idem na čak dva venčanja. Sutra idem na jedno, inače sutra je petak, idem na venčanje kod prijatelja, a u subotu se udaje moja sestra, rođena, starija, inače ukoliko niste znali imam jednu mlađu i jednu stariju sestru. Ne znam da li su one nekad bile u mom videu, mislim da nisu nikad. Ne znam ni da li će sada htjeti da se snime, ja to da znate. Vjerovatno ću ja biti jedina osoba koju ćete vidjeti u vlogu. Ne znam, vidjet ćemo kako će biti. Neće praviti neko veliko venčanje, bit će za uži krug ljudi, ali za mene je prosto to stvarno poseban dan i stvarno se jako, jako radujem. Ono što želim sada da uradim je sada napravim tortu. Neću vam snimati kako je pravim jer stvarno želim da se posvetim pravljenju torte. Ja se inače nekad tako kad snimam neke recepte prosto uživim se u snimanje na ono što pravim i ne toliko. Tako da želim da stvarno se posvetim svakom detalju pa ću vam eto možda baciti koji snimak da vidite. Pokazat ću vam naravno posle i šta ću da obučem. Razmišljala sam da kupim možda dvije kombinacije pošto eto idem na dva venčanja, ali to drugo što sam htjela da poručim, nismo ga imali na stanju, tako da sam se odlučila za jednu kombinaciju koju ću nositi na oba. Vidjet ćete već kasnije šta je u pitanju i to je to. Ja sad ovdje napravim tu tortu pa da vam pokažem što ću obući i kasnije idem da radim. Evo
Evo sada da vidite šta ću obući. Sve stvari sam poručila sa Balari sajta, mislim da su sve bile na sniženju. Ono što mogu da kažem o blazeru jeste da uživo izgleda milion puta bolje, ali šta je tu je. Stvarno je jako divan, onako blago strukiran. Ovo je u S veličini. Ja sam prvo mislila da poručim M, ali pošto M nije bilo, onda sam uzela u S i dobro je što nije bilo M, jer ja bih sigurno poručila M, jer šta znam, više volim da mi stvari budu veće nego da me stežu, ali ovo je super i mnogo, mnogo mi se sviđa, jedva čekam da ga nosim, njega ću sigurno stalno nositi, jer ide u sve apsolutno. Uzela sam i ovu zelenu suknju, naravno boja je uživo mnogo, mnogo lepša. Ona ima ovako ovaj prorez i mislim da je super i za nekoga ko možda ima više kilograma ili ima mali stomačić, ova suknja mislim da svima, ali apsolutno svima super stoji. Također uz to ću da obučem ovaj korset body, on je divan, također njega sam... Mislim da bi bilo možda bolje da sam ga poručila u S veličini, ali šta je tu je rekao, ajde da me ne steže. On je, mislim, bio oko 3000, ovo je stara cena i izgleda divno, također njega jedva čekam da nosim. Dugo ništa nisam nosila tako svečano i sada ne mogu da dočekam. Cipele sam uzela u obući metrove, obične crne salonke sa ovom debljom petom, meni su prelepe, one su bile 3900. Zdravo ljudi, danas je drugi dan, ja sam upravo bila na feniranju i šišanju, nisam nešto mnogo skratila kosu, evo možete da vidite koliko meni se nešto ovako dopada, inače pre uvek kad odem na šišanje ja se ovo šišam na paš, ali sada mi je nešto stvarno bilo žao i kosa mi je stvarno sad jako lepa, taman sam skratila toliko eto te oštećene delove i stvarno mi se ovako baš sviđa i kako mi je ovako lepo da isfeniraju, ja tako ne znam, stvarno mi je kosa, samo je diram, izmastit ću ja, ali šta ću kada je toliko lepa, odoh ja sada da se šminkam pošto je već, ja mislim, negde oko 20 do 1, a treba u 2 da krenemo. Da meni imam toliko vremena da možemo zajedno da se šminkamo i da ispravamo ovaj ja i Mina Beauty Powder. Ja sam neko ko se prije par godina stalno šminkao i nije izlazio iz kuće bez šminke, ali stvarno, sada sam nešto prestala da se šminkam, ne znam nije zašto, stvarno ne znam, ali pre kažem, dana nije bilo. Sećam se ustanem ranije pre posla i onda se šminkam jednu pola sata, ali iskreno to mi je stvarno bilo uživanje, tamo se tako nekako na polako opustim se dok se šminkam i stvarno mi je to uvek prijelo. A sada, ne znam, postala sam lenja što se toga tiče. Da, zaborila sam da kažem, mislim da je ovaj moj, oni imaju neke različite, a ovaj moj je self-portrait. Eto, koliko nekoga zanima, ja sam poprilično bijela. Beauty Blender deluje baš jako dobro, što znam, mekan je i... Za sad mi je dobar, što znam. Nisam ekspert neki u ocenjivanju Beauty Blendera, ali ovo je stvarno za sada dobar. Iskreno, baš lepo pokriva i baš mi se za sada dopada. S obzirom da košta 2500, ja ga ne bih ni kupila, nego sam imala neke vouchere, pa rekao da iskoristim. Ali za sada, možda mi je malo tamnije, ali za sada mi je super. I da, kupila sam čak i trepavice veštačke, ovo je Laura. I ovaj providni bijeli lak, trepavice, baš dugo nisam stavljala, nadam se da ću znati. Bar jednu noć, koju si... Oči mi znaj, zbog tebe ću... Thank you.
Zdravo ljudi, danas je subota, 1. oktobar i moja sestra se danas udaje. Juče na venčanju vam nisam nešto mnogo toga snimala jer je bilo malo ljudi, nekako mi je bilo glupo da non stop vadim kameru i da nešto snimam, trudila sam se to da uživam u trenutku. Zaboravila sam stativ, ne mogu ni ja da verujem, tako da vam sada snimam sa prednjom kamerom. Inače se uvijek trudim da ga ponesem, ali uvijek, gdje god da idem, ja uvijek nosim stativ, ne znam šta mi je sad bilo. Valjda u svoj toj brzini nisam se ni setila. Možda je neki haos iza mene, ali došli smo juče u 12:30 i ja nisam imala snage ni za šta. Samo sam se istuširala, legla i to je to. Ono što sam žela da vam kažem u ovom podiru, što smo probali juče zajedno, jeste da je savršen, ali stvarno savršen puder. Mislim da nije možda za svaki dan, ali za neke ovako posebne prilike mislim da je odličan. Ja ću se i danas sama šminkati, tako da eto, to je ono što ću sada da uradim i ništa, onda mi se čujemo kasnije. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom i da živite sa uverenjem. Gdje je moja mača? Gdje je moja mača? Hej, pa ja ću da ti skinem to. Kako se greje ona. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!